Dobar dan. Dobar dan. A se pozdravim. Ja se pozdravim. Da, kako se ja zovete? Ja sam Vidojko Petrović. Vidojko, vi stanujete tu blizu? Blizu sam tu preko puta Vidojevske stanice. Pa dođeš malo kod šefa? Pa, kod stanicu tu sam tako. Da. Ne rade ovi radnici? Ne polažu se? Radnici radili su tu da skoro. Ali ja... I tu ne sedim tako preko celo leto, ja sam iz Rogovitu. A sad je pauza, zašto? Ne znam pojma, ne, sinoć sam došao ja iz Drgovita. Sidim po 15 dana, 20 gore. Gde? Drgovita. A, bravo, pa sad si tu. Tu sam. Dobro. Ajde da mi kažete, ovo je mnogo lepa zgrada. Zgrada, lepa sve. I to su preuzela, pošta preuzela tu zgradu. Kao da Đure Nomira. I tu su renomirali dole nešto, a gore ostalo, kao stan je bio stanom ovaj dan. To je bila železnička stanica za čuvenog Ćiru. Jerma je bila tu. To je Jerma gradila? Jerma, babušnica je to gradila. Da? To je babušnicko. Da. A ovaj asfaltni put, tu je nekad išao Ćira? Ćira, tu išli dva kolosika su bila. A dole je bila... Ugaj se odlagao dole iz jedne. Aha. Iz Rakitu. Da. Tu su bili po desetinu vagona su dolazili u ugalj. Dva, tri vagona za putnici. Aha. Tu sam, ja sam neke 61. godine sam putovao. Da? 60. Putovao sam do ovde. U njih sam bio u školu. Aha. Pa sam putovao. Ćirom iz Dragovito ili? Pa Ćirom od Poganovske manastre. Aha. Pa onda... Ovde sam dolazio. Da. A tu je Ćira se obraćao? Pa se obraćao, su bile dve lokomotive su bile, parnjače. Dve parnjače su bile koje su uvukle voz. Jedan je išao do ozgo, jedan na gore. Pa se tu? Pa odavde su polazili, polazna stanica je bila. A kažite mi ova zgrada kad je pravljena? Pa ne bih znao neke... Oko 30. sigurno tu. Vili, neko reče da je tu zgradu pravio čovek koji je pravio... Pa ne sećam se kako se zvao taj. On je bio glavni koji je to uradio. I zgrade i sve, mislim, stanica na gori. Probivane je probijane kroz ovu klisuru. Klisuru, da. Kroz klisuru je probijeno vlašku drvo. Gore prema Odorovci. A ima li pošta tu? Ne, sad je pošta preseljena dole u ambulantu. U ambulantu, vamo znači nema niko? Ne, nema niko. Pa ova zgrada napuštena skroz? Nema, to je što rekao ovaj Mile. Aha. Je sad pod zaštitu države. Jeste pod zaštitom, to je spomenik? Spomenik. Da? I sad niko ne zna šta. Oni ga štite dok ne propadne. I meni tako se čini. Ja sam čuo priču da je tu kralj Aleksandar na putu za Bugarsku spavao. A moguće ne? A moguće. Nisam čuo, jel... Jel dođe neko tu da obiđe ovoda? Evo, neka bicikla tu parkirana. Tak, a to su dovi železnici. A ovo šta? To neko meri, radi? Ovo mere ovih železnica.